Poštovani gledalci, veliki pozdrav iz studija regionalne televizije Pirot, vreme je za novo izdanje Hronike. Današnji dan je interesantan, mnogo zanimljivih zbivanja. Naravno i u ovoj Hronici najavit ćemo sve ono što nas očekuje narednih dana i u okviru Pirotskog leta. Tu su još neke lepe manifestacije koje se održavaju na Staroj planini. Danas je u selu Temska počeo festival dokumentarnog filma, nešto novo, nešto interesantno. Bili smo na licu mesta da sve to zabeležimo, ali naravno pričat ćemo i o nekim drugim temama. Kao što sam napomenula, tu jesu vesti iz kulture. Aktuelna epidemiološka situacija je uvek, da kažemo, deo u posljednjih 16 meseci, sastavni deo i svake Hronike i svake informative i danas novi presjek iz Zavoda. Pričat ćemo i o roku za prijavu za plaćanje ekotakse do kraja meseca. To je jedna, da kažemo, od novina od prošle godine, šta sve to sadrži, ali pričamo i o porezu na imovinu. Naravno, to nije sve. Naša ekipa juče je boravila u selu Vlasi, a povod je više nego dobar. Zoran Mojsilov je iz Amerike došao u rodni kraj, da vidimo kakvi su planovi, šta je ono što priprema za naredni period. Naravno, kažem, to nije sve, još mnogo, mnogo interesantnih tema. Idemo na vesti dana, nakon toga opširno. Rok za prijavu za plaćanje ekotakse do kraja meseca. U selu Temska počeo festival dokumentarnog filma. Svetski poznati vajar Zoran Mojsilov planira da u selu Vlasi oformi umetnički centar. Oduvek ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje, doktori nam daju nadu, zidari nam domove grade. A domaćini, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Uprkos suši, vetru, gromu, kiši, i tako smo svi na dobitku. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav osiguranje poljoprivrede. Današnje izdanje Hronike počinjemo pričom o porezu. Naime, Piroćanci uglavnom redovno izmiruju poreske obaveze, kažu u lokalnoj poreskoj administraciji. Uskoro ističe rok za plaćanje treće rate poreza na imovinu, a pravna lica i preduzetnici do kraja meseca moraju da podnesu prijevu za plaćanje ekotakse. Poreskim obveznicima dostavljena su tokom maja i juna poreska rešenja za plaćanje poreza na imovinu. Rok za plaćanje rate za treći kvartal ove godine je 16. avgust. Obveznici mogu da dobiju poreska rešenja i elektronskim putem, pošto kreiraju nalog na sajtu e-uprave. Sve više građana koristi pogodnosti digitalnih servisa. U odnosu na prošlu godinu, kad smo imali nekih 150 registrovanih korisnika preko portala e-uprave, koji su tim putem preko portala u e-sanduče svoje dobili poreska rešenja, ove godine imamo povećan broj, 750 obveznika je na taj način preko e-sanduče dobilo poresko rešenje. Tako da kad god su hteli neku uslugu da izvrše putem tog portala, morali su da se registruju. Svako ko se registruo u ovom periodu dobit će naredne godine poresko rešenje. Pravna lica i preduzetnici, odnosno udruženja, sportski klubovi i organizacije, svi koji imaju registrovanu delatnost u APR-u ili drugom registru, do 31. jula treba da podnesu prijevu za plaćanje ekotakse, koja se obračunava prema zakonu o naknadama za javna dobra. Imamo 400 podnetih prijava, ali s obzirom da imamo 2000 obveznika, 2000 donetih rešenja za prošlu godinu, znači očekujemo još puno prijava poreskih. Na obrascu 1, dva su načina kako će pravna lica i preduzetnici podneti tu prijavu. Jedan i najbolji način, najefikasniji je putem portala lpa.gov.rs. To je portal jedinstveni za lokalne poreske administracije. Svi koji imaju kvalifikovan elektronski sertifikat znaju kako se to podnosi. A drugi način je, mogu to i lično da učine na šalteru, da dostave prijavu koja se nalazi na našem sajtu ukačena, znači skinuje, popune, jednostavna je prijava i predaju u uslužnom centru. Lokalna poreska administracija preduzimaće mehanizme prinudne naplate za neredovne platiše. Opomene će biti poslate obveznicima tokom septembra i oktobra.
U narednim minutima o aktuelnoj epidemiološkoj situaciji dobili smo nove podatke iz Zavoda za javno zdravlje. Epidemiološka situacija na teritoriji okruga je povoljna sa tendencijom prelaska u nesigurno, saopštavaju iz Zavoda. Danas su registrovane dve osobe pozitivne na koronavirus u okrugu, po jedan iz Pirota i Dimitrovgrada. Podsjećamo, posle mirnog perioda bez laboratorijskih potvrđenih u junu, od 3. jula sve do današnjeg dana registrovano je 49 pozitivnih osoba na COVID-19. Povećava se i broj pregleda u COVID ambulanti, gotovo se izjednačio broj prvih i kontrolnih pregleda, samo tokom jučerašnjeg dana 51, 26 prvih i 25 kontrolnih. U opštoj bolnici Pirot nema pacijenata sa sumnjom na COVID, ali važno je napomenuti da u COVID bolnici Kruševac su hospitalizovana 4 bolesnika sa područja Pirotskog okruga. I Zavoda poručuju da je potrebno ubrzati proces imunizacije. Građanima su dostupne u ovom trenutku Pfizerova i Sinopharm vakcina. Vakcinalni punktovi i rade na istom mestu kao i do sada, ne samo u Pirotu, već na teritoriji celog okruga. Tu su i novi podaci na sajtu Ministarstva zdravlja. U posljednje 24 sata od 8.969 testiranih, virus korona potvrđenih od 228 osoba. Nažalost, bitku sa COVID infekcijom izgubile su 3 osobe, 320 pacijenata je na bolničkom lečenju, a 11 osoba na respiratorima. Hidroelektrana Pirot je vršno postrojenje za proizvodnju električne energije sa prosečnim radom od 4 do 5 sati dnevno punim kapacitetom, piše u monografiji Hidroelektrane Pirot urednika Predraga Manića iz 1990. godine. Rotary klub Pirot uvažava integritet hidroelektrane i njen značaj u energetskom sistemu Srbije, a danas su se saopštenjem ovom problemu obratili javnosti. Nažalost, poslednjih godina svedoci smo da hidroelektrana Pirot ne poštuje projektovani i predviđeni režim rada i uzurpira reku Nišavu. Zato se Rotary klub Pirot pridružuje borbi Piroćanaca za našu Nišavu. Posle utapanja dvoje mladih ljudi u Nišavi, Piroćanci su izrazili protest zbog režima rada hidroelektrane Pirot i direktnog ispuštanja vode iz turbina u Nišavu. Pokrenuta je peticija za našu decu da Nišava ne bude ubica. Upućen je apel odbornika Skupštine grada Pirota svim nadležnim institucijama za bezbedan režim rada hidroelektrane Pirot, izveden je simbolični performans utapanje građanina Pokornog. Mediji i društvene mreže skrenuli su pažnju pirotske i šire javnosti na problem direktnog ispuštanja vode iz turbina u Nišavu. Nekadašnje kupalište ne radi već 3 godine, a Nišava nije bezbedna, navodi se između ostalog u saopštenju Rotary kluba Pirot. Rad hidroelektrane Pirot pretvorio je mirnu reku Nišavu tokom letnjih meseci u kanal hladne i brze vode bez kontrole. Zbog profita pojedinaca i interesnih grupa žrtvuje se reka Nišava i nevini životi. Rotary kluba apeluju na Piroćanke i Piroćance da ne treba da budu taoci ničijih interesa, propusta i grešaka. Također, Rotarijanci predlažu da hidroelektrana Pirot postupa u skladu sa projektom regulisanog režima rada i eksploatacije vode. Očekuju da se saradnja svih nadležnih podigne na viši nivo, da se obnovi gradsko kupalište, postave infotable i da se redovno kontroliše rad hidroelektrane Pirot. Uspostavljanje efikasnog sistema obaveštavanja javnosti o početku i trajanju ispuštanja vode iz hidroelektrane u korito reke je, kažu Rotarijanci, od ključnog značaja za rešavanje problema. Kako smo i najavljivali prethodnih dana, danas je zvanično, svečano u selu Temska otvoren festival pod nazivom Bistre reke. Temštani se, podsjećamo, decenijama bore za očuvanje reka. Prošle godine sve to je ovekovečeno u postavi muzeja odbrane reka Stara planina. Ovih dana muzej dobije i galeriju u Temskoj i kamp i festival koji okuplja i mlade iskusne filmske stvaraoce, studente umetnosti, biologije, ekologije i drugih oblasti. Festival organizuje Fakultet dramskih umetnosti u saradnji sa meštanima i mesnom zajednicom Temska uz podršku Muzeja odbrane reka i grada Pirota pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja. Bistre reke nisu novina u Temskoj, ali jeste festival pod tim imenom. Prvi, međunarodni, jedinstven u Srbiji, posvećen dokumentarnom filmu studenata i profesionalaca. Odabrali smo ovo mesto upravo zbog bistrih reka, jer se nadamo da će ovde bistri, mladi, talentovani umovi doći
do izražaja. Mesto gde će se sukobiti mladi i stari, mlade snage i profesionalci, gde će učiti jedni od drugih, razmenjivati iskustva itd. Nekako je ove godine tema bila više okrenuta ekologiji. U selekciji 17 ostvarenja, 2 u revijalnom programu, projekcije u napuštenom bioskopu, uređenom za festival, sa nadom da će nastaviti da živi i oživeti kulturna dešavanja. Organizovanje manifestacije u seoskoj sredini je i korak ka decentralizaciji. Naša emisija je zapravo da kulturu širimo u sve one krajeve gde ona teško zalazi u poslednje vreme zbog raznih nekih stvari. Mi smo odlučili da obnovimo kulturu i da u napuštenom bioskopu dokažemo da je moguće. Festival koji je pokrenuo Fakultet dramskih umetnosti Vetar je u jedra projektu Muzeja odbrane reka, koji od sada zvanično ima i svoju galeriju. Prva postavka je Povratak izvoru, izložba slika Ivane Kostić. Nama je cilj bio ne samo da napravimo arhivu i nekakav dokumentaciono-informativni centar o ljudima koji su branili reke 50 godina, o načinima te borbe, nego i da napravimo jedan centar za buduću odbranu koji bi okupio naučnike, umetnike, humaniste, aktiviste i u stvari to je naša misija. A poluvekovno zalaganje Temštana za očuvanje reka bilo je teška borba. Borba koju nastavljaju. Borba Davida i Golijata. Temska je bila David, a svi ostali Golijat. Upozoravamo i danas, apelujemo i molimo sve nadležne, od kojih zavisi život Stare planine i uopšte život planete, da slušaju malo struku, da slušaju narod, neposredne žitelje prostora o kojima se radi, jer jedino tako možemo u budućnost. U Temskoj i ovog leta studenti i na kampu koji se održava u vreme festivala, i u kampu i na terenu brojne radionice, virtualne realnosti, 3D fotografije, snimanja zvuka. Prvo će se objasniti princip rada same tehnike, oni će imati mogućnost da snimačima i mikrofonima zabeleže zvukove koje će kasnije koristiti u svojim projektima i istraživanjima. Temska i festival inspiracije su studentima i za dokumentarni film i svojim i okom kamere već beleže detalje budućeg ostvarenja. Posebno su im, kažu, interesantni meštani. Imaju baš specifična lica i način života im je isto poprilično zanimljiv, tako da ćemo sigurno to da ubacimo na neki način, decu pogotovo. Iz mesne zajednice ističu značaj festivala i propratnih aktivnosti za očuvanje i razvoj sela. Promociju sela i za razvoj sela i održivost sela. Prepoznali su uspeh koji smo postigli, spasili smo reke na Staroj planini i na naše ideje su se svi priključili, tako da je ceo taj pokret odbrane svih reka proširen na celom Balkanu. Tokom 5 festivalskih dana i otkrivanje spomen ploče Slobodanu Đuniću, predavanje iz oblasti istorije i o značaju očuvanja biodiverziteta. Bili smo u selu Temska, ali bili smo i u selu Vlasi, potpuno opravdano. Svetski poznati vajar, entuzijasta i umetnik Zoran Mojsilov se ponovo vratio se tokom letnjih meseci, boravi upravo u svom rodnom mestu. Umetnici sa kojima sarađuje su se okupili oko ideje da u selu Staroj školi naprave umetnički centar, dok se razgovara o osnivanju i načinima funkcionisanja centra, Mojsilov planira da doradi i skulpturu Jabučila u našem gradu. Pravi primjer da je umetnike nekada teško razumeti je svetski poznati vajar Zoran Mojsilov. Na karakterističan način, napravljene raznim materijalima i uz pomoć raznovrsnog alata, njegove instalacije i umetnička dela krase trgove i javne prostore širom sveta. Svoju bakaduku iz sela Vlasi, gde je proveo detinjstvo, ne zaboravlja. Jednom godišnje Mojsilov prelazi dug put. Iz Amerike, Minnesote, do sela Vlasi. On je i gost i domaćin. Karakterističan po načinu govora i oblačenja, po načinu izražavanja emocija i po stilu kojim kamenom rađane svakidašnje kreacije, Mojsilov je pre svega dobar čovek. To kažu njegovi prijatelji, poznanici, rođaci. Neretko mu se omakne i koja psovka. Jabučilo u parku na Kaleu moraće na doradu. Kultura ima, znači glavu su mu malo, morat ću da mu radim facelift opet, a šta su radili, vukli ga za uši, otkud znam, ima krila su ostavili, neke su ploče skinuli za roštilj,
ali to ćemo da uzmemo opet nazad i sad ćemo radimo pašku i ovako rep je digao i paška, a dole će napravimo neko lajno veliko od kamenja. I pošto ja sam mislio da će mnogo više se zvere Piroćanci, ama slabo se zvere, sad ja mislim sa opašku i slajno ima da se još više zvere. Planira da sa prijateljima, umetnicima koje i okupi u selu Vlasi tokom leta, napravi umetnički centar. I sad bi volili da se okupljamo oko stare škole i da to nam bude umetnički centar. Tako da bi mogli violina, klavir, koncerti, filmovi da se puštaju. I ja bih poklonio jedan deo mojih skulptura da bude permanentna postavka. I da tako malo oživimo ovo selo u principu. To nam je glavna tema. Ova ideja oduševila je prvakinju opere Narodnog pozorišta u Beogradu Aleksandru Rangelov, rođenu Vlašanku. Njenog supruga, prvaka Beogradske opere, bas baritona Miodraga Jovanovića, violončelistu Nebojšu Bugarskog i brojne druge umetnike, ali i meštane sela. Mislim da mnogi umetnici nalaze inspiraciju u ovoj prirodi. Evo, Zoran nas je tu okupio, on je inicijator uvek, inače svega, oko otvaranja tog art centra i mi svako iz svog domena muzičkog ili ne znam, nekog drugog umetničkog stvaralačkog dajemo neki svoj doprinos. Smatram da je ideja Zorana Mojsilova Vajara da se od škole u selu Vlasi napravi neka vrsta galerije, art centra, uz nadu da tu može da se sagradi nekakva mala kamerna scena na kojoj bi u toku letnjog perioda mogli da se održavaju koncerti kamerne muzike ili pak pevački recitali, odlična, i da bi doprinela ponovnom oživljavanju ovih krajeva i pre svega ovog sela. Vezuje nas pripadnost ovom selu, pripadnost ovom kraju i ja se nadam da ćemo biti u situaciji da to malo stavimo na neki viši nivo, da napravimo neku art koloniju koja će biti od nekog trajnijeg značaja, a ne samo tako spontano, jer da možda sa nekim dugoročnim planiranjem i sa naravno boljom infrastrukturom. Oživljavanje sela. To je cilj umetnika koji su već sada vlasnici kuća i imanja u Vlasima. Ovo selo iznedrilo je brojne ljubitelje umetnosti, pisane reči, zaljubljenike u muziku i lokalnu gastronomiju. Druženjima, nažalost, više neće prisustvovati kao ranijih godina Miloš Šobajić, srpski i francuski slikar i vajar, i Dragica Pavlov Krstić, nekadašnji novinar i direktor regionalne televizije Pirot. O njihovoj bogatoj karijeri i dobročinstvu često se govori na druženjima umetnika u selu Vlasi. Poštovani gledalci, vreme za gosta Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Velika mi je čast i zadovoljstvo da u studiju ugostim moje kolege iz Pirotskih vesti. Aleksandar Ćirić, autor je filma i serijala Dokument, inače direktor i vlasnik portala Pirotskih vesti, njegov saradnik Stefan Ćirić. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Dobroveče, bolje se našli. Hvala vam najpre na vremenu koje ste izdvojili za naše gledalci. Evo, s obzirom na godine i na našu lepu saradnju, možemo da budemo na ti, pretpostavljam. ACO Vrmđa Fest, jedna lepa nagrada za serijal, odnosno za jedan film iz serijala Dokument. Reč je o filmu Topli dosrpsko carstvo vodopada ponovo se rađa. Da čujemo kada ste čuli veste da ste dobili tu nagradu i evo, dodela je 24. jula. Dodela nagrada je sada u subotu, pa iskreno ja sam poslao tu prijavu bez nekih preteranih očekivanja, ali eto, stigao je mail da smo dobili nagradu u kategoriji promotivnog ekološkog filma. Priča je o Toplom dolu, jedna izuzetna priča o izuzetnom selu, o staroj planini, koja se ponovo rađa, što bi se reklo, zahvaljujući entuzijastima iz sela, tako da, eto. Nagrada u prave ruke, reklo bi se. Nije prva nagrada za Pirotske vesti, nije prva nagrada za
Piroćance na Vrmđa Festu. Ko je sve govorio u ovom filmu? Na koji način ste predstavili Toplido? Sagovornici u filmu su dr. Srđan Cvetković, stručni naučni saradnik Instituta za savremenu istoriju iz Beograda, koji je inače poreklom iz Toplog Dola. I sam, da kažem, dosta je vremena i energije ulaže u obnovu sela i promociju prirodnih lepota sela, tako da je on otprilike, što bi se rekao, glavni sagovornik. Tu je i predsjednik mjesne zajednice Minja Stojanović, oni su, da kažem, glavni sagovornici u filmu. Ono što svakako jeste lepo jeste da se ljudi vraćaju na selo i da često obnavljaju, jel tako, i ta stara domaćinstva i trude se da privuku ljude mlade. Ovo je kraći dokumentarni film, oko 16 minuta. Koliko tebi lično odgovara ova forma u stvaranju samog dokumentarca? Da li ljudi više vole te neke kraće forme ili vole da odgledaju neki duži film? Pa uglavnom se preferiraju te kraće forme, zato što jednostavno i manje vremena zahtjeva i onako su pitke i brže se gledaju, brže se, da kažem, konzumiraju, tako da to je nešto što je trend u tom poslu, što bi se reklo. 21. vek upravo i donosi tu neku brzinu, pa su i u samom filmu i kadrovi, jel tako, brzi. Stefane, ti si videograf, montirao si ovaj film, snimao. Da čujemo koliko je vremena trebalo da se snimi ovaj film. Uglavnom, oni nagrađeni filmovi nekako ispadnu i na brzaka. Nije sada u ovom vremenu, da kažemo, što je brzo, to je i kuso. Zaista fantastični kadrovi. Pirotske vesti su dobro opremljene što se tiče i drona i kvaliteta snimaka. Evo da čujemo tvoja neke iskustva. Da, hvala. Pa, kada smo dobili poziv od doktora Srđana Cetkovića da odemo u Topli Do i snimimo tih par nekih dešavanja bitnih, početak, znači, renovirane sela, tačnije crkve, pa je tu Srđan dao neki kraći istorijat o samoj crkvi, kroz, znači, istoriju kako je tekla obnova, rušenje i tako dalje. Pošli smo ujutru, znači, bukvalno za jedan dan od ujutru do uveče, do mraka, što bi se reklo, smo snimili to. Tu su bili, mislim, Topli Do je lepo selo, tako da kadrovi ne mogu da ispadnu loši, realno. Tu je i dron bio i tako. Prvo sam to želela da pitam, prosto kada snimamo i to što sam malo čas rekla da nije prvi put da Piroćanci dobijaju nagrade i pirotski mediji, zapravo gotovo da nema mesta na Staroj planini ili u specijalnom rezervatu prirode Jerma gde kada se okrene kamera ne može da se zabeleži dobar trenutak. Konkretno što se tiče samog serijala, do sada su objavljene 6 epizode, kako je teklo to snimanje. Letnji meseci znaju da budu naporni i oni zimski još naporniji. Pa da, rekli ste 6, sad za vikend izlazi još jedna epizoda. Sama ta snimanja dokumenta nisu nešto unapred planirana na neki duži period. Sve se to dešava u hodu, što bi se reklo, zavisno od gosta, ko kad može, ko kad se javi, tako da sve to ide baš onako na brzinu, što bi se reklo, ali kasnije u montaži to se sve ispravi, doradi se kako treba. Saradnik si Pirotskih vesti, što je ono što planiraš nešto u daljoj budućnosti? Ostao si u Pirotu, ovde radiš i veoma se lepo snalaziš, reklo bi se, u ovom poslu. Pa da, meni je velika čast što je Aca pozvao da snimam za vesti od početka aprila, tačnije od 1. aprila sam u vestima i meni je to divno iskustvo. Nisam do sada snimao, recimo, priloge za vesti i to, ali eto, uhodam se i tu. Pre toga sam snimao filmove, Dragom istorije, vi znate za to, tako da to je drugačija forma. Skroz to je dokumentarno igrani film Tragom istorije, gde ima i glumaca amatera i ovo, ali gde su uglavnom sagovornici, gosti, gde se radi intervju i tako da, eto, napređujemo i to. Puno sreće u daljem radu i samo, Aco, evo da čujemo za kraj, da li ćete konkurisati možda na još nekom od festivala, sada već tu početkom jeseni počinju ti konkursi, zaista jedan predivan serijal, dokument,
da čujemo i odakle ta ideja. To nije finansirano, nije na projektu, nema para da se kaže da se realizuje to, ali to je tvoja inicijativa. Pa taj, da kažem, projekat radimo svojim snagama, nije finansiran ni od bilo kakvog organa ili... tako da ideja je u stvari da moderan život, posebno u medijskoj sferi, je pun događaja, svakog dana imate nove događaje, međutim ti svi događaji bukvalno su danas aktualni, sutra više nisu. Ideja mi je bila, znači, da se napravi jedan serijal koji će biti aktualni danas, sutra, i za godinu, i za pet, i za 10 godina, tako da tu imate, u dokumentu imate priču o Časlavu Coliću, posljednjem kopisti fresaka u Srbiji, koji će biti aktualan, ta priča će biti aktualna i možda i za 10, za 20, za 30 godina. Imate priču o Toplom Dolu, imate priču o obnovi ikonostasa koja je počela, što je samo po sebi istorijski čin, i to će biti aktualno možda i za 50 godina. Upravo je zato i naziv dokumenta. Da, baš tako. Još jednom sve čestitke za nagradu, želimo vam puno uspeha i hvala vama na saradnji koju Pirotske vesti imaju sa televizijom Pirot. Hvala vam. Hvala vam. Naredni blok posvećujemo muzici. Ono što najavljujemo jesu, može se reći, i festivalski dani u Pirotu. U naredna 3 dana u tvrđavi Momčilov grad koncerti za svačiji ukus, možemo tako reći. Prvi pravi rock festival sutra i u subotu, u nedelju nastup pevača narodne muzike. Inače, ovi koncerti su deo Pirotskog leta. Kako će sve to izgledati, kako je uobličeno, u narednim minutima. Bendovi Negativ i Ničim izazvan nastupit će sutra u tvrđavi Momčilov grad. Kao predgrupa od 20 sati nastupa niški bend Monah. Narednog dana na istom mestu od 22 sata koncert će održati grupa Art & Lily, sastav čiji su audio-vizualni efekti koje primenjuju prepoznatljivi. Pre njih bend Momčilov zmaj, a potom grupa Burning Leaf. Pevač Nikola Rokvić održat će koncert 25. jula u Pirotskoj tvrđavi. Ovi koncerti deo su Pirotskog kulturnog leta, a organizuje ih Dom kulture Pirot. Ulaz je besplatan. Smatram da su Piroćanci zaslužili jedan takav dvodnevni festival što se tiče rock'n'rolla, a trodnevni festival što se tiče muzike. Ne održava se kulturno leto u obimu na kom smo navikli, ali smo srećni zbog toga što na bilo koji način možemo da realizujemo naše Pirotsko kulturno leto, ali ja već polako pokušavam da izbegavam reč kulturno leto. Mi mislimo da treba da bude cela godina kulturna i da imamo program u kulturi za celu godinu, i nadam se da ćemo od sledeće godine, ukoliko situacija sa koronom to dozvoli, da imamo jedan jedinstven program, da se ne fokusiramo samo na leto. Radi se i na izgradnji jedinstvenog mesta za kulturna dešavanja u dvorištu Istorijskog arhiva. Ja ove nedelje ili najkasnije sledeće čekam građevinsku dozvolu. Sada ide onaj malo teži deo posla, a to je pronalaženje novca, međutim mislim da smo i tu blizu i da, ja se nadam, već sledeće godine mi sve kulturne događaje na otvorenom prostoru fokusiramo tamo, jer bi to bila jedna scena koja je pogodna i za teatar, i za folklor, i za rock'n'roll, i za narodnu muziku, zašto da ne, možda i za crtanje. I da ćemo tu zaista napraviti jedno mesto gde će se umetnici sastajati, a gde ćemo mi, njihovi konzumenti, moći da dođemo da vidimo šta su oni to nama učinili. U planu je i realizacija drugih projekata na uređenju kulturnih ustanova, poput renoviranja Doma vojske i otvaranja Muzeja ćelimarstva. I dalje pričamo o umetnosti, ovoga puta o baletu, ali o onim, može se reći, početcima. Baletski studio Fortuna ovog leta realizuje 2 projekta u koji su uključena deca i mladi iz Pirota. Jedan od njih je posvećen najmlađim balerinama. Uskoro će biti još jedan interesantan nastup posvećen, da kažemo, starim balerinama, ali da vidimo kako sve to izgleda i kako je u stvari sve to zabeleženo upravo na mestu gde vežbaju one najmlađe balerine.
Okreti su samo neki od prvih baletskih koraka koje devojčice predškolskog i mlađeg školskog uzrasta uče tokom letnjeg raspusta na besplatnim časovima u baletskom studiju Fortuna. Program obuhvata vežbe oblikovanja tela i osnove klasičnog baleta. Vreme za balet je i vreme za druženje. Najinteresantnije do sad mi je bilo kada smo radili neke skokove, okrete. Naučila sam da hodam na prstima, da lepo skačem, da lepo držim ramena. Zabavno je, imam nove prijatelje. A zbog čega si se odlučila baš da dođeš ovde u školicu baleta? Zato što sam znala da je najlepše vežbati, a zato što mi se sviđa, ima puno društva. Naučila sam koreografije, skokovi, okrete, svašta nešto. Zato što je zanimljivo, učimo da hodamo na prstima, da radimo lepo skokove, da držimo ravna leđa. Sve što nauče postaje deo koreografija. U planu je da sve to posle dvomesečnih časova projekta Hajde da igramo predstave publici. Ukoliko bude dozvolila epidemiološka situacija u zemlji, ja se nadam da ćemo prezentujemo naš rad pirotskoj publici. Škola baleta se finansira iz budžeta grada Pirota i cilj ovog projekta je pre svega popularizacija umetničke igre među decom i mladima. Baletski studio Fortuna u Pirotu radi od 1992. godine. Minulih dana izostaju sportske teme, ali eto polako se vraćamo, polako se sportisti počinju u stvari da se pripremaju za ono što ih očekuje s jeseni, a to su prvenstvene obaveze. Fudbaleri Radničkog imaće posla narednih dana, počela je ta serija trening utakmica, igrali su nerešeno 1-1 u prvoj trening utakmici sa ekipom Jagodine. Bili su poveli u 67. minutu golom Nikole Petrović, izjednačio je Kocić u 78. minutu utakmice. Narednu probu Beli imaju upravo u Pirotu sa ekipom Dubočice u subotu. Utakmica počinje u 17:30. I upravo ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike. Ostanite i dalje uz program Regionalne televizije Pirot kako biste bili dobro i pravovremeno informisani. Prijatno.